Ma šta imam pričat, nemam ja šta pričati. Bilo pa prošlo, pa šta sad je. I izgradili mi oni motel u kape domu. Kaže, on i jedan špico iznemlje upravniku. Kaže, druže, upravnič, kaže, šta je? Mogu ja kao ispričat, on i jedan vic o motelu. Kaže, dedera. On kaže, brezobrazni je. Dedru kožuže živ. Kaže, on i špico. Došao on jedan čovjek s onom jednom ženskom pridonim motel, očko biva spavat. A zastavi ga, on je pred vratima, kaže, ne mere. Što? Prvo po tatke, kaže. Kako se zoveš, kaže? Tako i tako, kako se ona zove, kaže, tako i tako. Ko ti je ovo, ha? Ko ti je ovo, kaže, murva. Kako kaže, murva? Pa kaže, kad se hotel mora zvat motel, što se ona mora ne može zvat murva? Upravnik se uvalio, smija, kare, o špici, jesti, kare, smišen, ja s teba zasmijem. Ovi špica budala je. Vam radi on u noj žljezari u Zenci, a kuća mu nemli. I svako jutro zorom on se natakari na nopaciklo i na posao u Zencu. Jednu noć on ga sastavi one rakijetne, naloko si inaki, pjan se natakari na paciklo, izađe na cestu i zaspi. Ide on cestom i spava, a sa druge strane išao jedan čovjek na matorin i čovjek makuš namenjem. Makuš namenjem, čovjeko, pa prči on u lednu. Vas, ode helac. Ama čovjek do bolnice nije došao, umro. A i špico dala mi u lednu, pa ono paciklo po njemu, pa ga razvajalo pacikla, s paciklom ga odnijelo u bolnicu. Pa mu ođe turloni tanki i šlau, pa mu kapa. Džaba je kapalo, ne kapalo, on 15 dana sebi nije došao. 16. dan došao on sebi, došao mu drugovi, pa kao znaš, on ne bio šta se uradio, šta sam kao uradio. A mu znaš, kao ni čovjek na Matorzga, dala mi je čovjek do bolnice, nije došao, umro. Kao je špica, dobro je prošao. Dobro je kao je prošao, mogo je namisto ostati mrtav. A ja budale, ljudi moji, pa gdje ću to pričat? Pa gdje ću pijan na paciklo? Imaju ni savtma, pa pijan, pa vozu, pa četiri točka, pa izvuče, alo na dva nama u endek. Ja njemu karim, rekao, gdje ćeš pijan na paciklo? Znaš šta meni kaže? Znaš šta meni kaže? Što ti kao meni govoriš, a 20 godina pijan vozi? On 20 godina pijan vozi od Nemle do Zence, pa šta se radi, ljudi moji? Ja to njemu kažem, a oni se jedan javi iz ćoška, kaj šta se kaže, ti buniš, šta rade oni tvoji spodlašća, ko je tebe neko što pitao? Jer tebe neko neš pitao? Ja kad tebe jednom upitam, više niko neće upitat. Sjaš ti meni zgrbače? Slušaj ti šta hajvan smišlja da rade ljudi iz prodašća. Priča ako biva on za kasno dite 2 dana u školu i pita ga učiteljca što zakasnio kaj saranjivo oca. Otac mu mlad čovjek radi gor u Šebešću, u šumari, kaže, jel na poslu poginuo? Kaže, nije kod kuće. Pa kako? Pa kaže, okivo prušće oko kuće. I ošnuo se s čekćom po prstu, kaže, i toliko mi je to njega bolilo, kaže, toliko mi je on skičo i vrišto, da smo mi njega moral preklat. Pa reko, gdje je to bilo hajvanu? Ama gdje je to bilo hajvanu? Ama što ti ne pričaš što si došao u zatvor? Što ti ne pričaš što si došao u... I znaš šta mi još kaže? Kaže krajišnik, ako se ne češe, ne landri, ne kopa nos, nije krajišnik. Slušaj ti, reku, ja kad tebe jednom počešem, tamo te više nikad za svrb neće. Sjaš ti meni zgrbače. Ama ljudi moj, dok on nije došao u našu sobu? Naša soba bila najbolja. Izajdi na cestu, kopaj kanale, najbolji. Pomaži civilima, najbolji. Otići gore u šumariju, pomaži onim radnicima, najbolji. On došao u našu sobu, mi najgori. Izađi na cestu, nama se potusi civilima, izaziva civile, počnu ga klepat, moraš ga brant, a braniš ga s onim što ti u ruc, čuskija, lopata, krampa. I ne ceraju njega kod upravnika, ceraju na sve. Šta rade, kaj to ukuse? Vodi, kaže, u šumu gore. Šta da rade, u šumi, kopaj kanale. Kakve kanale? Kopaj i zatrpavaj. Sad ti moš, mi smije po cijeli dan, kopamo kanale, ništa polažemo, dođu ni seljaci, pitaju šta to radite, kopamo kanale. Šta nam to polažete, reko ništa. Pa šta onda radite, reko, vježbamo se. Zbog njega sam se nakupao kanala, u život nisam toliko kopao. Smiri se van, dođemo u onu unikape dom, jope belaj, ne mreš ti to balan. I koliko puta ja njega odalamio, pa da ne znam kakao, ne mreš ti mrcna volka mu ruka, kaže, radi oko konobar u Grmeću, u Petrovcu, nikad čašu sa dva prsta nije mogao oprat. Ako učera dva, slomće čašu samo s jednim. No nema to, to se samo jednom rodi. On ti je iz sela Smoljene kod Bosanskog Petrovca. Priča, on kaže,
Idem ja, kaže, jedno večer krošumu, kad kaže ono, okrenem se ja, kaže, ništa. Idem tako dalje, jedno 5-6 koraka, kad ono kaže, pa, okrenem se ja, kaže, i opet ništa. Idem tako, kaže, dalje još jedno 5-6 koraka, kaže, ono, kaže, kaže, okrenem se ja, a ono mene tuku. Mo ne mreš ti to, volan. Taman se malo smiri, pustila kuć petak, subota i neđelja, kad autobus nije prvrno kod ključa. Ljetno doba pripeklo, a oni bišćani kondukter, to ti je drčno, to se ujutru posvađa sa jastkom, pa onda sa svim ostalima. Ovaj banuo autobus, napravio se pjana, nije pjan, čača ga njegov zakarto, nije pjan, kare oni kondukter, šta sam ja, Bog, danas krivio, šedna moje mjesto, da te moje oči ne gledaju, šedna moje mjesto. I hoće naplat kartu, dokle još ti drugarice. Kako krenu oni autobus, ovaj će nama ko povrati. Vidite li, kaže, ljud stoke koja se vozi autobusom, i evo ti kesa, pa povraćaj ko čovjek, nad kesu. Dadne mu on kesu i opet on dokle šti drugarice, hoće da naplati kartu. Dok je on dokle šti drugarice, ovaj izvedi dva kisela mlika i saspe unu kesu i kosti povrata nije povratio. Nego onako samo promućaj, kaže komuter, kaj da nabaci ovo. Kaj komuter, ja da bacam, ja da bacam, ako ti kao neš ovo baci, ovo pojest. Mo kaže, pojedi, baš me briga kakva stoka i poješiš, okreni se dokle šti drugarice, kaže, ova dobi. Ha, ona je počeo žvalit onu kesu, vođemo curit, nama je povratila po kondukteru. Onaj, čitav autobus je počeo povratit, onaj samo dili kese, ma šta je ovo? Danas šofer vozi i neviđa, okrene se na drugu stranu, ovaj zabala, a ne za onu kočicu kad autobus nije prevrnuo u ND kod ključa. I znaš šta kaže hajva na kraju? Jesam, kaže, rekao da će pojest. Ma nema, volan, to se tako rodi i nikako drugačije. Odemo gore u šumariju pomagati onim radima. Ma pust, ma ne da pričam. Mogu bolje pišat dva dana. Pusti budalu. Šta imam pričat, nemam ja šta pričat. Sam pao, sam subio. Ništa mi drugo ljudi u životu nisu govorili, nego samo šuti, šuti, šuti i šuti. O, ja neću da šutim. Kako i ne bi, odem neki dan u prezeći, ali posla, kaže, nema. Hoće li biti, kaže, možda. Pa kada dođem, kaže, dođi sutra. Dođem sutra, ima li posla, nema. Hoće li biti, kaže, možda. Pa kada dođem, kaže, dođi sutra. E, ne dođem im ja sutra, dođem prekostra, ima li posla, nema, reko, dobre. Dobre. Kaže, on bit će bolje. Hoće, reko, kad meni nokat naraste tamo gdje mi nikad nije rasto. Hoće, hoće. Dođem kući, mislim se šta ću i kako ću i odlučim Njemačka. Ma idem i ja u tu Njemačku da vidim i ja tu Njemačku da je Njemačku. Izvadim oni pasoš i vizu, izljubim se sa ženom i sa sinom i razgulim u Kugan Save. Najprve sam išao s onim autobusom u Zagreb. Dođem u Zagreb na onu voznu štaciju, pitam, reko, gdje je voz za Kugan Save, kaj kakav Kugan Save, koja je to republika? Kakva, reko, republika Njemačka? Sjeti se on jedan ženičar, kaže, izvadi prvom kartu za Frankfurt. Ama ljud, moj znoj me lada 6 puta oblio dok me ona iza one šube od blagajne razumio doklenću i kako se zove oni grad. Kako i ne bi. Stane muni red 15 ljudi pridavnom i dok dođe do one šube zaboravi kako se zove oni grad dokle treba da idem. Ona je pita dokle, reko čekaj, kaže nema čekaj, sjeti se ja Frankfurt ali izguraše me izgleda da ne mreš se vrat. Na onu se šubu navali jedan debo čovjek ima 2 metra u njemu, zavuku glavu šubu, ne vadi glave, čača ga njegov za kartu, nego me samo onako odgurno s onom šapom, kaže odbi. Odbi, kaže, bio si na redu za odbi kad nemaš soli u glavi. Šta će neko sada izlaka i opet kad stane u red? Stanem ja u red, ponavljam opet u sebi. Frankfurt, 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 glavna vrkačka došla. Frankfurt, Frankfurt, dođem do one šube i pita onaj dokle ja koji stopa, reko Frankfurt. E, kaže, druže, nije na ovoj blagajnik na noj do mene. Pa što mi, reko, malo prije nisi kazao, kao jesi, kaže, kazat kad nisi znao gdje ćeš. Pa reko, jes, nije on kriv, sam ja baki. Stanem u ni drugi red, ne bi velik red, izvadim ja kartu i opet onom ženčaru rekao, jel ovo voz za Kugan Save, pa kada rekao sam ti, Boži čovječe, šta si dosadan? Što si ti rekao, ljutiš odmah? Što si ti ljutiš odmah? Ja se počem penjati na oni voz, kad gdje ćeš?
Idem, reko, navu, gdje ćeš, kaže, Boži čovječe, ima 2,5 sata do polaska. Neka, reko, znam ja sebe, bolje da ja njega čekam, on mene ne sigurno, pusti mene gore. Pusti on mene gore, popnem se ja na oni voz, puštim oni prozor, stavim onu torbicu među noga. Kad oni me jedan žuti kusnu po ramenu, kaže, šta je, reko, hoš kaj kupti jedan dobar sat. Ne treba, reko, hvala tko, bratu, znam ja dobro koliko je meni sati. Uzmi kaj dobar, jer džaba, reko, ti je zlatan, jes, kaže, pozlaćen. Gledaj oni sat, on žuda, izvineš ko i on. A ne gleda u me, nego onako zvjera kroz prozor, oće li on nekod band milicija. Mo, reko, ne dosađuj mi, Boži čovječe, svezasti miliciju za vrat. Kaže, šta milicija? Šta milicija? Pa krenu s onim njegovim rukama prvom vratu, a ja uftim ne ruke, pa steži, pa steži, pa steži, dok se nije zajampurio, ko nam on se trza, kaže, dobro je, kaže, jači si, dobro je, jači si, ispademo ni sat iz ruka, on uteče. Tako ti, reko, treba, tako treba kad iraš u sačnajove njegove ruke i njegove jade. Ma ima ono snage, vas da je bilo. Niko se sa mnom nije mogao pozdravit, a da nije dreknuo. Oni koji se jednom pozdravše, nikad im to više na pamet ne pade, nego samo drugi put mašu u znak pozdrava. Veli, jednom stego neš više nikad, a men drago je. Ugledaj onoga s onom ciljenom kapom, reko, najprišljem ćemo i krenut, uđem ti oni jedan kupe. Sjedi jedna ženska, druga ženska, neka treća ženska, neki čovjek čita novine, ne vidim u lica, šednem na lijevu stranu torbicu, izvadim iz nje pitu. Zamotala me žena unovno da mi se najde za puta. Razmotati ja onu pitu, gledam ja, skupila se ona kora, metli sramota. Prešla slova sanovim ja na nju kod je neko štampo za prodavat po cesti. Gledam ja onu pitu, poče uzrigivat, reko nije ni pita, pita kad ide u kugan Save. Terti ja onu pitu zamota, pa haj, preko onoga čovjeka ščita novine zafijar je kroz prozor, ali jest onaj voz ide kod ga čera nastotne konja, dunu u vjetar, ter se ona pita i opet vrati u kupe, pa haj, onoga čovjeka posrećela, odbi se nakon masna i štampat onoj ženskoj u krilo, frci on, frci žensko, možda rodiš čovječe, reko, viđaj, pite, oće i ona u kugan Save. Kada malo bolje pogleda onaj čovjek što čita novine, to onaj žuti što mi tijem tamto ni sat, evo, reko, ovo zaboravio. Eti ga kaj džaba, eti ga džaba kad se ovako lijepo i smija smo nekad, to ti reko svoju mater, dadim kokći, nos od mene, ne treba me ništa džaba. Vratim se ja u stolicu, ljudi moji, a ona topla i mehka, ko dobar krevet, ne prode ti malo, ja je izaspao. Kad probudio se, smračilo se, niđe nikoga onog žuto, ni žemski, pogledam ja torbice na svom mjestu, reko dobro je, sidem s onoga voza, niđe nikoga, samo s onim velikim čekićima u dadru, po onim kotačima od voza. Kad ugleda onu kuću, nikad je već u životu nisam vidio, a na njoj velikim slovima piše Frankfurt. Ureko, stigao sam da je opet pitam onoga što dadre. Jel reko ovo Frankfurt? Kaže, ja Frankfurt am Main. Šta reko Main? Frankfurt am Main. Poreko, nima, ja Frankfurt am Main. I tako sam njemu do zore mogao, ja njemu am, on men, man. Morek, pust možda i blenta da ja pitam drugog. Pitam drugog, jop je onaj, Franko tamaj, ma šta ću, reko, mati moja mila, nikome ne razumi šta da radim. Zaboravi kazat, samo što sam ja prišao onom prvom, a jedan čovjek s brkovima stalno za mnom. Kako ja od prvog do drugog stalno onaj s brkovima za mnom. Gledam ja njega, gledam o mene, reko, asli nije, on ne zna kako se zove ovaj grad, pa ovdje da pita. Samo što ja to i pomisli, on se lati za džep. Cigare ima, šibice nema, priđe mi i lijepo me ponaški upita, imaš šibicu? A mene sunce obasja, reko, imam, brate, moj rođeni u tuđini, što mi se prije ne, pa kao što mi nis pitu, a bi ti rekao, preko što viče, ono manj, ma to ti je, kaže, grad jedan, nalazi se na rijeci, pa se zove Maina, pa na švapskom Frankfurt, a Main, kaže, na našem Frankfurt na Maini. A reko, šta čovjek nis na brzinu naučiti, je, a ljudi, gdje ćeš, ha? Gdje ćeš, pitao mene, rekao, kugun Save, što tamo? Rekao, rad, zonu, oni Đogić, rad kod njega. On ne volja, kaže, tamo ostani ovdje. Što će, rekao, rad ovdje? Ma, kaže, veliki ovog rad, bit će posla. Kakvog posla? Ma, bit će posla, nije tica, neće uteći. Odakle ste, pitao mene, rekao, iz Bosne. Kakve je Bosne? Kažu, nema nikakve Bosne. Rekao, kako nema, ja sam došao iz nje. Ostavio je zdravo i čitavo.
Astio se nešto streflo, ter tako govoriš. Kažu, ništa se njoj nije streflo, ne mere se streft onome koga nema. Ljud moj, gledam ga i mislim se rekao, jel ovo oni element, pa smo mater posratu. Ja adresar, iz čepa naznio stranc karta Jugoslavije, rekao, šta je ovo, jel ovo Jugoslavija, a znaš šta je u sredini, vidim da ne znaš, ja ću ti reći, ovo ti je Bosna i Hercegovina, vazda je tu bila i vazda će tu i ostati, znaš što men kaže, znaš što men kaže, što ti tu kaže, meni Jugoslavija, Bosna i Hercegovina, kad nema toga kod nas, kaže, ima, znaš ti šta ima, samo se praviš budala, šta ima, znaš ti, kaže, šta ima, samo se praviš budala. Ljud moj, gledam ga, ja mislim se samo rekao da mi ne dođe na moja manta u glavu. Samo da mi dođe, pokazao bi ja njemu gdje se Bosna nalazi i kako Musa dere jarca. Da, elementsko, razumiješ? I mu rekao, ma, ja bi njega sad smustafio, a ne znam koliko je ma, ja zamarek za žagač među rogove, pa šta bilo ja zamanu, a oni ženča, gdje si, kaže, Boži čovječe, odati vozak u Ugrin Save, rekao, neka. Svi su moji vozovi ošli, samo mi još imam fali da se u Bosnu vratim i živu glavu donesem. Šta je bilo, ja njemu tako i tako. Kao je dobro sprošao. Kako, rekao, mora biti dobro kad ovakvi ima, kao šuti, dobro spromaš. Ta se, rekao, i ti kukuruzio, pa i ti šuti. Ništa mi drugo, ljudi, životom ni izgovor, nego samo šuti. Neću da šutim. On me nema Jugoslavije, nema Bosni i Hercegovine, ja da šutim. Ma neću, tamo me čuli oni koji su ga natrtali na me. Onaj se vas pošao tres, izvad kartu, koji izvanim ja onu kartu s onim istim vozom i opet u Zagreb. Dođem na onu autobusku stancu, ali nisam se više preznajavao tražeć karte za Bosne. Prva šuba, prva karta. Sjednem na onih autobusa, ljud moj, meni srce vrkačko, hoće da izleti iz ove moje prsama, šta je, Bosna se moja približava, moja najrođenija. U srednje ljubim ko mater koju nikad nisam zapamtio, e tako i ljubim. Ne prođe malo, a pukla Bosna, sva zelena i čista ko potok, oni bistri u planini, gledaj on u ljepotu i mislim se, rekao, gdje si čuo s brkovima da viđaš ovu, ama sama bi te tako progutala use i požderala, e taka ti je Bosna. Dođem kuć, pita me žena, što se vrati crni sačne, rekao, on me nema Bosne. On men nema Bosne, ama ima Bosne, ima i mene u Bosni i bit će vada posla jednog dana i za mene vakog, kaki sam.